Svakodnevno kroz odeljenje pedijatrije prođe veliki broj dece predškolskog i školskog uzrasta uz pratnju nekog od starijih članova porodice. Tokom dugog niza godina prostorije i opremu dečijeg odeljenja u Rumskom domu zdravlja nagrizlo je vreme. Te najave da će se uskoro rekonstruisati i te kako raduje sve sugrađane. Rekonstrukcija pedijatrije će najviše da znači našoj deci, a pogotovo i nama roditeljima. Ukoliko bilo šta rekonstruišu, da će biti bolje nego što je do sada. Mislim, ne znam šta planiraju, ali u svakom slučaju šta god da urade, to je veliki plus. Ja sam uvek za svaku dobru rekonstrukciju, da li dom zdravlja, da li gerontološki, bilo šta, samo da se ulepša i da se sredi. Lečenje i briga o najmlađim pacijentima postavljeni su kao prioritet za naredni period, zaključeno je nakon radnog sastanka državnog sekretara Ministarstva zdravlja Aleksandra Stefoskog sa predstavnicima lokalne samouprave. Razmatrali smo šta je ono što bi građanima Rume u narednom periodu najznačajnije bilo, u šta bi trebala sredstva najznačajnije da se ulože. To će u narednom periodu prioritet biti zdravstvena zaštita dece i omladine kroz rekonstrukciju kompletnog, znači, odeljenja pedijatrije, kako za predškolsku, tako i za školsku decu. Rumski dom zdravlja je primarna zdravstvena ustanova ove sremske opštine u koju dolaze i pacijenti iz svih 16 okolnih sela. Samo u proteklih godinu dana iz opštinskog budžeta izdvojeno je preko 45 miliona dinara za ulaganje u opremu i prostorije doma zdravlja. Tokom razgovora sa doktorom Stefovskim dogovorili smo se dalju saradnju između ministarstva i naše lokalne samouprave. Mi kao lokalna samouprava ove godine izdvajamo dalje sredstva za ulaganje u dom zdravlja. Primarno nam je da obnovimo, renoviramo dečije odeljenje sa pedijatrijom i dalje da nastavimo u kompletno renoviranje našeg objekta doma zdravlja. Dobili smo podršku i ministarstva zdravlja, nadam se da će ta lepa saradnja se i dalje nastaviti. Susret najmlađih Rumljana sa sistemom zdravstvene zaštite uskoro će se obavljati u novom i lepšem ambijentu, a novi uslovi za rad svakako će olakšati posao i svim zaposlenima.